pravilno. Staneš ovako, gledaj. Ovdje njega ne može prebaciti. Komplet. On ide samo do. Da. Znači ideš ovo, znaš. Tu, e sad odavde ovako. I odmah ga vataš ovdje za ovo. Da. Ti mu pali tu i tu i tako ga izvadiš. A ti si govorio za ovo, onda je on pošao. Ajde, Majstor Buda, šta ti kažeš? Evo, nisam. Kako radi mašina? Mašina je kao Doksa. Doksa švicarska.
kilovom brzina. To ide brzo, jebote. Samo on uvek ubode u treću, ali da? Pa, da. Mašina je opasna. Thank you.
Kako se radi ova? Bog, dečki. Bravo je to. Kontakt nema, da mu izvučeš, nema ništa. Ne, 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 Mile. Ide. Kupte. Jao. Samo par reči u autu, Đakuću. Kaži par reči u autu. Model, kad je proizveden? 69. godine proizveden, Fiat 850 Sport Coupe, serija 2. Kupljen 17. aprila 69. godine. Motor 903 kubika, 52 konjske snage, serija 2 proizvedena u 360.